Građani koji žele da provere nivo antitela na koronavirus posle preležene bolesti ili vakcinacije, moći će od ponedeljka to da učine i u Zavodu za javno zdravlje Pirot. Testove za detekciju antitela kojim se utvrđuje da li je organizam razvio imunološki odgovor na infekciju, obezbedio je Republički fond za zdravstveno osiguranje. Ovo su dobri reagensi, jako kvalitetni i ono što je prednost, ako radite taj test u Zavodu za javno zdravlje, rezultat testa unosi se u bazu podataka ili COVID aplikaciju koji može da se odštampa kroz onaj zeleni karton, da s tim možete da putujete ukoliko neka zemlja traži dokaz IgG antitela, što je jako značajno za one ljude koji nisu testirani, a bili su bolesni. Uzorkovanje će se obavljati radnim danima. Od ponedeljka do petka, od 7 do 9 časova, vadi se krv za izdvajanje seruma, a rezultate ćemo izdavati zavisno od broja korisnika. Ukoliko je mali broj korisnika, onda ćemo petkom. Ukoliko je veći broj u jednom danu, može da se organizuje i da se odradi, ukoliko je nekome hitno. Vidjet ćemo, prilagodit ćemo zavisno od zainteresovanosti građana. Cena testa je 1800 dinara. Novac se uplaćuje na žiro račun Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje na broj 840-177-50-34, a u pozivu na broj potrebno je da se navede jedinstveni matični broj građana.